Nastavljamo naš jutarnji program, pričamo o potrošačima ovoga jutra. Dugo se najavljivao nacrt novog zakona o potrošačima, o tome ćemo pričati ovog jutra. Moja gošća je gospođa Marija Lučić iz Informera, a zapravo dodatak zaštite potrošača. Zaštitnik potrošača, da, ja uređujem taj dodatak. Ono što nam je tema zapravo je nacrt novog zakona o potrošačima koji je najavljen još od negde juna meseca. Govorka se da je u razrađivanju, da kažem, u pripremi. Jeste, da. I trebalo bi da se donese po tim rečima negde do kraja ove godine. Kako je stanju sada? Dokle smo stigli? Pa, i šta ćemo imati po tačkama? Pa, taj zakon se najavljuje od juna, ali na njemu se radi mnogo duže. Već, ja mislim, jedno dve godine da se bave time, jer osim toga što treba da se poboljša položaj potrošača u Srbiji tim novim zakonom, to je jedan od preduslova za pristup Evropskoj uniji, odnosno to čuveno poglavlje 28, tu je, za njih je to veoma, veoma bitna oblast. Po onome što do sada znamo o tom nacrtu zakona, on obećava. Vidjet ćemo kako će biti implementiran. Jel nas ovdje iz Evrope, kad smo već kod tog poglavlja 28, kuda je nešto? Nešto tu ne funkcioniše kako treba, s obzirom da radimo novi nacrt? Verovatno nešto nije baš najbolje funkcionisalo. Mi znamo da smo imali raznorazne pritužbe i uvek se neko na nešto žali. I nikad ne znamo koja su nam prava. Koliko god objašnjavali, a to radimo već nedeljama i mesecima unazad, uvek neko ima još nešto da pita. Pa uvek ima još neko nešto da pita, jer prvo, većina tih zakona i pa između ostalog i ovaj su toliko birokratski napisani da, što se kaže, običan čovjek koji nije pravnik, teško da može i da rastumači i kad pročita taj svoj zakon. Zato se mi trudimo kroz ovakve priloge, kroz naš dodatak i sve da ljudima približimo to što bi se reklo da prevedemo na jedan običan jezik i da ljude uputimo. Može da se kaže da se ta svest negde podigla i da su ljudi postali upućeni u to šta mogu, šta ne mogu, ali se nadamo, eto, da će ovaj novi zakon na kome su radili ljudi iz Evropske unije, odnosno iz tih organizacija, sa našim stručnjacima, da podigne to na još viši nivo. U Evropi je to za njih vrlo, vrlo bitna stvar. Jel vredi da mi ulažemo u te evropske zakone kad znamo kakav je mentalitet? Prosto moramo ceo taj jedan period od nekih 50 godina da preskočimo i da sad implementiramo nešto što nam ni ovo prethodno nije baš najjasnije. Najbitnije je da mi implementiramo, pa sad svi zakoni su dobri na papiru, većina njih je dobra na papiru, problem je njihova primjena u praksi. Vidjet ćemo, nadam se da će ovog puta ovo biti bolje nego inače, jer stvarno se poboljšavaju neke stvari, a to je upravo ono kada potrošač ima spor sa trgovcem, što neće morati, to je jedna od velikih novina, što se uvodi to vansudsko rešavanje sporova koje je inače i do sada postojalo, ali upravo to nije se implementiralo i nije bilo dovoljno stručnjaka da za to je. Sada je ministarstvo odlučilo da finansira licencirane pravnike koji će upravo učestvovati u tome, što je najvažnije, ti sporovi će za potrošače biti besplatni. Kao šta? Oni su tu kao medijatori? Kao medijatori. Znači, postupak ide, ići će ovako. Uložiš reklamaciju, reklamacija se odbije. Prikupiš sve potrebne papire, obraćaš se potrošačkom udruženju, pokušavaš da preko njih rešiš problem. Ako ne uspeš, sledeći korak je obraća se tom telu za vansudsko poravnanje, gde postoji medijator, odnosno licencirani pravnik od strane Ministarstva trgovine, koji će učestvovati u tom. I trgovac je u obavezi da se odazove. Ukoliko se ne odazove, za njega sledi kazna. E, to je ono što je zapravo glavna poluga. Postoji neka kazna za one koji se ne odazovu na taj poziv? E, tu u ovom slučaju će se uvesti kazna, ako se trgovac ne odazove na poziv. Znači, nema rasprave, nego ga odmah kazna. Ako se ne pojavi, ne pokuša da reši problem, sledi kazna. On ima 15 dana, imaće po ovome u što smo mi upućeni, imaće 15 dana rok da se izjasni o tom predmetu, o tom slučaju. Ukoliko se ne izjasni, on će biti kažnjen. I ono što je najvažnije za ljude, taj postupak je besplatan. Za potrošače. Da, za potrošače. M što su bili dugi, M su bili skupi. Uglavnom, tu mora da se plati neko veštačenje, nešto, pa se to u slučaju da se spor dobije, tek onda mogu da se naplate ti sudskih troškova. Znači, potrošač je morao da uloži mnogo novca u to, a često se dešavalo i da ti predmeti zastarevaju. Koji su najčešći primjeri upravo tih sporova sa proizvođačima, odnosno sa prodavcima?
Pa ljudi ovde baš... Ne vjerujem da neko napravi spor oko nečega što košta 1000, 2000, 3000 dinara, ali ako je nešto skuplje, šta može to da bude? Ljudi se, ima onih koji se zainate. Pa vodi sudski spor, idi vodi sudski spor za patike. Koji traje po 3 godine, ali kad zna da je u pravu... Spor za patike, kome se nisu ne dopale, nego nije odlični kvalitet. Odlepile su se, da, odlepile su se... I po 3 godine se sude za patike. Po 3 godine se sude za patike, spremni su oni koji imaju novca, ulože i po 15-20 hiljada, koliko koštaju ta veštačenja, nekada i više, plaćaju advokate, kada su sigurni da su u pravu, dobiju na kraju... Jel oni isteraju na svoje? Pa oni isteraju u slučaju da predmet ne zastari, jer su sudovi pretrpani predmetima. Koliko je rok za zastarivanje? Pa ja mislim da je, mislim, nisam sigurna, ali mislim da je bio 2 godine. Ali nisam sigurna, nemojte me držati za reč. Upravo je sad ovo bitno. Jedno pitanje se nameće samo. Ako mi sada imamo nekoga ko potrošač se žali na kvalitet ili na uslugu, svejedno, dakle, šta je prvi postupak? On se žali, reklamira. Reklamira, da, jest. Reklamacija može da traje koliko? Reklamacija, trgovac je dužan da odgovori u roku od 8 dana na tu reklamaciju. I ima rok od 15 dana da je reši. Osim kada su u pitanju tehnički uređaj i nameštaj, onda je taj rok 30 dana. Dakle, pokvari nam se televizor. Kupimo neispravan televizor. 8 dana da reše. 8 dana da vam odgovore. Da odgovore. Da li je reklamacija osnovana ili nije, da. Posle tih 8 dana oni mogu da kažu da će ih zameniti ili ga servisirati. Ja mislim da oni nude i servis. Da, oni uglavnom nude servis. Koji će do 30 dana. Plus ovih 8 dana, to je 38 dana, je li tako? Ne, ukupno 30 dana. Ukupno 30 dana, da. I ako se to ne desi, ako nismo zadovoljni, šta mi radimo sledeće? Ono što je isto takođe novina u ovome, što će isto ljudima obogatiti tu dokumentaciju koju mogu ići dalje, jeste... Ko će biti podebelo, verovatno. Što će morati, trgovac će morati da obimno obrazloži zašto je tu reklamaciju odbio. Znači, nema više samo reklamacija vam je odbijena zbog toga i toga, nego će morati malo detaljnije da to bude obrazloženo. A šta ima dobiti ako televizor ne radi? Pa morat će da objasni ako je trgovac odbio vašu reklamaciju tvrdeći da ste vi krivi. On mora malo to podrobnije da objasni kako je to... Treba dokaže da smo mi otvarali televizor i popravljali ga ili smo ga razbili ili smo ne znam nije šta uradili, prosuli vodu po njemu. Koliko to još traje dokazivanje? Ne, ne, oni to moraju isto da vam odgovore u tom roku kad vam odbio reklamaciju. E, onda sledeći korak je obratite se nekom od 6 potrošačkih udruženja koje finansira između ostalog i država. Pokušajte preko njih, onda se oni obraćaju trgovcu, pokušavaju oni da reše vaš problem. Istu tu proceduru ili ne? Jeste, istu tu proceduru. Znači to traje još nekih 30 dana. E sad, koliko to može trajati sa potrošačkim udruženjima, to sad ne postoji jasno određen rok. Ukoliko toga ne bude, onda dolazimo do medijaciju. E, koliko možda traje još medijator? Je li on to rešava ekspresno ili... Pa, znam da je trgovcima dati rok od 15 dana da moraju da odgovore. Znači, trebalo bi da to bude mnogo brže, jer to i jeste cilj. Da se ubrze i da se brzo rešavaju sporovi. Zapravo, i sa ovim novim zakonom, kada krenemo u rešavanju spora sa prodavcem, ako nam televizor nije u redu, on može da traje od 30 pa do 60 i 70 dana. Da. Mi smo taj... Ja uvek to govorim. Imao sam priliku nekoliko puta da reklamiram. Mi smo taj televizor kupili da bi ga gledali tih 60 dana. Šta se dešava? Da li mi možemo da dobijemo nešto u zamenu? Da odgledamo neki televizijski program ili da ako smo kupili mikser, izmiksamo nešto ili izblendiramo, jer smo mi to platili to vreme sa tim proizvodom, je tako? Pa, to je neka logika. To, najčešće imamo taj zamenski uređaj kada su u pitanju telefoni. Obično operateri... To je njihova politika, da. To je njihova politika, daju vam neki zamenski uređaj kojim možete da se služite dok se reklamacija ne reši, ali to je isto njihova dobra volja. Dakle, oni su malo bolji od ovih drugih, recimo, koji veš mašinu, kad kupimo, ona nam treba da bi prali veš. Ovi nisu dužni da vam daju zamenski uređaj, nijedan zakon ih ne obavezuje na to. Ono što je bitno još za te vansudske sporove jeste što ne postoji finansijsko ograničenje vrednosti spora. Do sada su... To što je postojalo na papiru vansudsko rešavanje spora bilo je za predmete do 500.000 dinara. Sada ne postoji ni donja ni gornja granica. Znači možete da pokrenete spor za stvar koju ste platili 500 dinara i 5 miliona dinara. Znači i za mikser i za automobil. Znači potpuno je, to je jedna velika novina. To je ono što je glavna novina. Tu su, pored tih novina, fokus je negdje na elektronskoj trgovini i ima još i nekih novina
Šta je to što nam donosi još novi zakon? Pa, da, bilo je napomena da je vrlo bitno da se ta elektronska trgovina uredi, jer tu dolazimo često do, pričali smo već više puta o tome, da ima puno malverzacija, prevara neregistrovanih trgovaca, koji kada kupujemo od njih ne možemo da ostvarimo nikakva svoja prava. A ono što će možda i verovatno mnogi potrošače obradovati jeste formiranje telefonske baze ne zovi, to je spas od nasrtljivih trgovaca. To je ono kada vas zovu, nude vas, ubeđuju da kupe nešto, da kupite nešto putem telefona. E, sada vi, ako ne želite da ćaskate sa raznoraznim prodavcima i operatorima, puta dnevno, da, jeste, vi ćete moći vaš broj telefona da prijavite bazi koju će voditi Ratel. Znači, baza će se zvati Nezovi i trgovac je dužan, taj koji prodaje telefonski svoje proizvode, morat će prvo da proveri u bazi da li je vaš broj telefona tamo. Ukoliko vaš broj telefona je tamo, on ne sme da vas pozove. Ukoliko vas pozove, vi ga prijavite, on bude kažnjen. Eto, to je ta neka procedura i mislim da je to još jedna od stvari koja je baš obradovala ljude i još nešto je zanimljivo. Čija je to inicijativa bila? Pretpostavljam od ovih potrošača koji su bili obasuti sa svih strana tim pozivima. Pa ljudi se žale, da. Javljaju na telefon. Jeste, to je zato što ministarstvo ima bazu tih potrošačkih prigovora i verovatno je bilo suviše prigovora na račun toga, tako da je to rešeno i uređeno. Tako da ćemo videti, opet vidjet ćemo kako će to funkcionisati u praksi, ali eto, ministarstvo se potrudilo da i to uvrsti ovaj nov zakon. I još mi smo pisali o tome, a to su problemi sa majstorima i preskupim uslugama. Što kada majstor dođe, pretpostavite da će neka popravka koštati 2, 3, 5 hiljada, bude 15, 20, 25. Jeste, a nama u dom dođe akademik koji naplati to kao da je ne znam ko šta uradi. E, jeste. Znači, dešavalo se da su ljudi za otpušavanje kanalizacione cevi u zgradi plaćali i dolazili su im specifikacije po 50, 60, 70 hiljada dinara. On ne zna gde, oni im poturaju neki dokument da potpišu pre toga, oni potpišu u toj žurbi i ne vide da su u stvari pristali na to. E, sada će ti majstori morati pre dolaska da vam daju predračun, specifikaciju, znači pogleda kvar, da vam da specifikaciju, predračun i da vam kaže koliko će to da košta i vi morate da date svoj pismeni pristanak na tu cenu. I ta cena ne može da varira od one koju vam je ono pisao. E, to sam htio da vas pitam. To može da, to uvek kad se dogovaramo sa majstorima, oni kažu, eto, popravka će biti 50-ak, 100 evra, i onda uvek se računa na to da će cena, se zna za majstora, minimum narasti 30%. E, pa sad toga ne može. Jer tu postoje neka ograničenja. E, pa sad od toga neće biti više. Znači, on mora da vam da u predračunu cenu koju će vam naplatiti. To naravno znači da zovete majstore koji su registrovani, znači koji imaju registrovanu delatnost, koji mogu da vam daju taj obrazac, koji imaju svoj pečat, da bi u slučaju da dođe do nekih problema mogli da mu uđete u trag i da se požalite na njega. Poslednje pitanje. Ako nam neko dođe da nam nešto popravi bez predračuna ili nekog računa, jer smo mi dužni da platimo ili ne? Niste dužni, ali sve pristanete na popravku. Znači, tražite predračun. Ako nam poprave, a ne dobijemo ni predračun, ni račun, nego onako što bi rekli, traže solarno, na ruke. To je pre svega i privredno nezakonito. To je i privredno nezakonito da date nekome novac za nešto, a da vam za to nije izdao nikakav dokument. Kao u prodavnici kad vam ne bi izdali račun za ono što ste kupili. Znači, dužni su da vam daju račun. Ja znam mnoge koji su uzeli bez tog računa ili uradili posao. Pa to je nama, daj šta daš, bitno je da se završi. Preporučio ga komšija, preporučio ga rođak, kum, prijatelj, pa nećemo da se zameramo, pa ćemo da platimo postavku bojlera više nego što košta bojler. Platit ćemo jednu oprugu na veš mašini koja košta 500 dinara, 7 do 10 hiljada dinara, više nego što vredi cijela veš mašina. Tako da je malo i do nas. Moramo i mi da štitimo sami sebe, ne postoji zakon koji će nas zaštititi ako mi ne štitimo sebe. Ali u tu slučaju možemo lako da im pokažemo i vrata. Pa možemo da im pokažemo vrata, ali sad dok li ćemo ići. Da izađu, to je drugo pitanje. Hvala mnogo na gostovanju. Nema na čemu. Nadam se da smo malo razjasnili ove probleme potrošača i novi zakon. Nastavljamo naš jutarnji program i to vremensku prognozu, da vidimo kako nas očekuje vreme danas i narednih dana.